Organizacija Ujedinjenih nacija za obrazovanje, nauku i kulturu UNESCO proglasila je 8. septembar za Međunarodni dan pismenosti 1967. godine. Pismenost se definiše kao prozna, dokumentaciona i kvantitativna pismenost. U 21. veku na svetsku scenu stupa i takozvana nova pismenost, odnosno informatičko opismenjavanje. Tokom 2011. godine Tehnička škola u Pirotu otvorila je Centar za obrazovanje odraslih. Tu se, između ostalog, informatički opismenjava šarolika grupa ljudi, od onih koje su firme poslale da dopune znanja, do onih koji samo inicijativno odlučuju da nešto nauče. Najviše je funkcionisalo u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. Naravno, bilo je i ovakvih kurseva i obuka iz informatičkih tehnologija. Konkretno, ne znam, neke ustanove i firme su slale svoje radnike po grupama, a bilo je i dosta, boga mi, u poslednjih 10-15 godina i ovakvih grupa gde su stvarno ljudi sami zainteresovani da nešto nauče, što je dobro. Možda već to nekako jenjava u smislu nailaze generacije koje su u redovnom obrazovanju imale ove predmete i uopšte se srele sa ovim tehnologijama, da ne pričamo o mladim generacijama koje se rađaju sa time i naravno odmah su spremni da na najlakši onaj način usvoje i ovladaju time. Poslednji popis pokazao je da je više od polovine stanovništva Srbije kompjuterski nepismeno. U Pirotskoj oblasti više od 60% stanovnika ne poseduje ikakvo znanje o radu na računaru. U tehničkoj školi kažu da to nije zahtevna oblast, ali da je potrebno razbiti predrasude i oterati strah od novina kako bi se ljudi radije uključivali u programe funkcionalnog opismenjavanja. Naravno da taj jaz pravi probleme, ali sa druge strane najčešće dođu ljudi koji imaju volje, imaju taj pozitivan stav i onda vide da to nije ništa što ne može da se nauči sa vlada. I obično vrlo zadovoljni izađu da ti. Evo, srećemo se svi sa, ne znam, bankarskim uslugama, nekim drugim, e-portalom, lokalne uprave ili državne uprave, poreskom upravom, svuda. Znači, sve je zasnovano na upravo tim ICT tehnologijama. U Srbiji danas ima oko 1,27 miliona potpuno nepismenih, dok ih je u Pirotskoj oblasti blizu 2000 ili 2,3% od celokupnog stanovništva. Najviša stopa nepismenosti beleži se u južnoj i istočnoj Srbiji, a pored mladih ugroženi su i odrasli, uglavnom žene, iznad 50 godina.